moj. Evo me. Ti si najbolja stvar koju je ovaj svet dobio. Volim te. Volim ja tebe. I bit će sjajno kada jednoga dana dođeš po nas i sve nas odvedeš kući. Da, znam, dede. Volim te. Oče naš, koji sediš na prestolu slave svoje. Da. Mi kao narod i deca tvoja, da, došli smo da savijemo naša slaba kolena i kažemo ti neizmjerno hvala. I bit će neverovatno. Ali meni treba pomoć sada. Treba mi pomoć ako ću da živim dok ti ne dođeš. Molim te, pomozi. Pomoći ću ti, dete, ali moraš da mi veruješ i da mi veruješ u svemu. Gospode, tvoj sud je triumfalan. Koga ja zaboravam, umora sam. Da, sine, pokušavam... Pokušavam da napišem ovu propoved, ali ne ide, Bože. Pokušavam da zainteresujem ljude za tebe, ali oni neće da čuju. I moje srce prosto čezna za tim trenutkom kada će oni opet biti zainteresovani za tebe. Da, zato moram... A tu je Jelena, gospode, koja ne razume potrebe moje službe. Pomozi mi da mi više razume. Oćuti više. Gospode, tu je moja crkva. Ako nešto želim da bude dobro, ja to moram sam da radim. I Bože, starešine su u redu, ali opet ja sam mnogo istrpljen. Postoji ovaj oklop. Bože, molim te mi pomozi. O, slušaj. Postoje stvari, Bože, sa kojima se borim svaki dan, a tu su i svakodnevne potrebe. Znam da imaš svoje potrebe. Svi imate svoje potrebe, zato sam ja tu da ih vam obezbedim. Ali vi non-stop idete za svojim potrebama. Postoje ptice na nebu i ljiljani u polju. I ako mogu da se staram za njih, kako ne bih mogao da se staram i za vas, koji ste važniji od svega? Znam, oče, ali ja ne mogu da te pitam ni za šta više, zato što sam učinila toliko drugih loših stvari. Oprostio sam ti. Zaista sam ti oprostio. Ali izneverila sam te toliko puta. I svog brata sam izneverila. Oprostio sam ti. Čak sam i zaboravio na to. Ali ti non stop to spominješ. Ostavi prošlost tamo gdje jeste, zaboravljena. Nisam vam zato stvorio. Stvorio sam da budete srećni i slobodni. Gospode, hvala ti što nisam kao moja sestra. Prekini, stani. Nemoj tako da pričaš o svojoj sestri. Sve u svemu, nadam se da je dobro gdje god da je. Ej, da sramoti više naše porodično ime. Ima li koga unutra? Ko je ovo? Šta je ovo? To sam ja, onaj koji jeste. Oče? Da. Mislim, Bože. Aha. Bože, ja stvarno nisam mislio ništa loše da kažem o svojoj sestri. Ali želela je da budeš mrtva. Uzela svoje nasljedstvo, sve potrošila i samo nas je ostavila, gospode. Znam, sećam se. Bio sam tada, kada se to dogodilo. Ali šta više, u ovom momentu razgovaram sa njom. Izvini, a šta je sa mnom? Zar ne razgovaraš sa mnom? Razgovaram sa tobom. To jest pokušavam. Ali me ne slušaš. Ne dozvoljavaš mi ništa da kažem. Pa kako to misliš? Ja stalno pričam sa tobom. Stalno pričaš, ali nikad ne slušaš. Budi malo miran, malo tih. Sjeti se samo koliko sam ti pozivnica poslao. Koliko puta sam pokušao da pričam sa tobom. Pogledaj samo svoj telefon. Moj šta? Tvoj telefon. Pogledaj ga. Lista je dole. Još dole. Vidiš li? Da. Sjećaš se tog posebnog dana. Te subote. Čak sam i obezbedio da pripreme tvoje omiljeno jelo. Lazanje. Ali ne, bio si prezauzet. Ali bio sam zauzet. Listaj dalje. Sjećaš se. Pozvao sam te da budeš sa svojom ženom i sa mnom. I da zajedno gledamo tvog sina kako igra fudbal. Ali ne, bio si prezauzet. Ali... Potišina. Tvoje sestri si bio potreban ti. Nisu joj bile potrebne osobe. Bio si joj potreban ti. Da budeš tu za nju. Ali gospod, ona nije... Budi miran. Budi malo ti. Previše pričate. Samo brbljate, brbljate i brbljate. Morate malo biti tihi. Sva ta prezauzetost o meni. Oče. Budi miran, dijete moje. Od sve te vaše ubrzanosti. Nemate vremena za mene. Sve vas to ometa. Teško mi je da doprem do vas. Da budem blizu vas i da vam pokažem da sam ja Bog. Wow, pa ovo je sjajno.
Tako je, gospode. Otuđio sam se od tebe i nisam dovoljno vremena provodio sa svojom ženom i probio meni. Gospode, molim te mi oprosti. Ja sam samo želeo da radim za tebe i misleći da radim za tebe, ja sam u stvari samo želeo slavu. Gospode, ja sam mislio da ja ostvarujem ciljeve koje si ti postavio, a ja sam u stvari samo, ti si u stvari samo želeo da provodiš vreme sa mnom. Molim te, Bože, oprosti. A moj sin, možda sam izgubio najbolje godine njegovog života. Zato što sam bio sebičan. Žao mi je. Stvarno mi je žao. Sada, sine, razgovaramo. Volim vas, deco moja. Thank you.